Ja sam uvek u lepom društvu, da, naravno. Ovo, ja sam uvek raspoložen. Jeli, kakav je ovo bio dogovor? Ovo iznenađenje nismo očekivali. Kako da misliš? Pa mi se sve dogovaramo. Šta kažem drugo? Ovo, pa nije... Da, će biti tečka, jel? Da, i Daniel teča, da. Pa prvo da ti čestitamo. Hvala lepo, hvala ti puno. Kako sad provodiš ove dane? Kada... Ove dane provodim radno, pošto mi je sezona krenula već, tako da jako sam malo kući, kad sam kućio sam sa Kaćom i naravno tu sam Begom i to je to. Kako Katarina provodi trudničke dane? Pa odmara, ona najviše odmara tu je stalno sa mojom majkom, sa njenom i on više ne može da putuje sa mnom. Mislim, može, ali da se ne bi mučila, odmara kući, tako da to je to suština. Znači, ta mama vodi računa? Pa tako je, naravno. Moja i njena. Zahtevna Kaća kao trudnica? Nije, nije, stvarno, mislim, još nije. Još nije. Još uvek nije, sad ne znam, to može se promeniti iz meseca u mesec. Šta bi ti dao savjet mladima, kad vas vidimo ovako na vratima, jako je lepo... Ovo bi im savjetovao. Pa ne, iskreno, mislim, šta? Kako si došao do toga? Mislim, svedoci smo kako se završavaju mladi brakovi. Znaš kako, kada su dvoje ljudi normalni i normalnog, čistog razuma, treba ovako da funkcioniše. Ne vidim da bi drugačije trebalo da bude. Jer mi imamo dete zajedno, tako da smatram da je ovo potpuno jako, jako normalno odnos. Suštini to je to. Dakle, sigurno dođe nekada do nekih nesuglasica, pa kako to prevazilazite? Pa recimo nekada, ali dođe između tebe i Jane. Između koga? Između tebe i Jane, recimo. Nikada ne dolazim se. Ne, ne, mi smo to prevazišli odavno, da smo bili mladi sada, smo odrasli ljudi razumni, tako da smatram da nema potrebe za tako nešto da dođe. Sve rešavamo priču. Dakle, pošto ste došli zajedno po dogovoru, jer po dogovoru zajedno i odlazite kuću? Da. Ne može, ne raspaljamo se. Ko koga prati? Znači, ko planiramo, možda čovjek da živimo, zajedno, nemam pojma, šalim se. Ne, dogovorili smo, ćemo zajedno krenemo, ok, našli smo se na putu i to je to. Darko, vidimo da si u fulu ovako, ko kuva kod kuće? Da, misliš, u fulu sam, jesam, pa ja. Da. Ja kuvam kod kuće i zato jesam u fulu, nabacio sam par kila, to moram da skinem, Jer dok sam se držao Kaćine kuhinje, ona se hrani zdravo, onda sam ja morao zdravo da jedem. Sad se nešto, posljednje vreme došlo na fazu, rekao, ajde malo da dam sebi oduška. Jer da nis... solidarišeš sa ženom? Pa glupo je da ona ima stomaka, jer ne, tako da ugojio sam se 5-6 kila, ali moram da skinem. Pa ja sam čovjek oženjen po treći put, tako da mogu, sve mi dopustim da pustim stomak, ajde mani me. Ali mnogi su i komentarisali kada se smršao, kao vratite nam ono kuckanje. Ej, pravo ti kažem, drugačije mi boja glasa kad smršam, tako da ljudi su navikli na malo grublje nešto, tako da morao sam malo, koju kilo, mislim, ne smeta, nije toliko loše. Mislim, što kažem, kakav je čovjek bez 100 kila. Ajde da se vratimo na rodbinske odnose, pošto si rekao da se sada družite, Ana će biti tetka, Daniel teča. Da li ćete se podvrgnuti onim starim srpskim običajima, pošto ti nemaš sestru, da tetka izvede dete iz porodilišta? Da li će to biti ona? Nemam pojma, za taj običaj ne znam, ali što da ne, mislim. Zaista, mi smo toliko lep odnos napravili da prosto, videli ste i sami, bila mi je Jana i Daniel su bili na svadbi. Lorena je presrećna kad smo mi svi zajedno, kad se družimo, idemo i kod njih i oni dolaze kod mene, bili su mi na slavi, tako da... Dok je Lorena srećna, sve je lepo. Mislim, ja ću sve da uradim i Ana, naravno, za ljubav deteta, tako da smatram da je ovo jako dobar odnos i ne vidim stvarno drugačije da i treba da bude drugačije. Ne razumijem ljude koji se razvedu i posle razvoda više ne mogu da se gledaju u oči i svađaju se i meni to nije dobro. Meni ovako iskreno odgovara najviše. Sam su dobrim odnosom, sa Marinom i osim... Isto u dobrim odnosima, mislim, Marina je nešto malo drugačije sada, dobri smo naravno i dalje. Viđamo se ljudi po dete tamo, sve okej. Nismo toliko bliski, ali, Bože moj, proći će godine pa ćemo biti bliski. Ja kažem, jednog dana ćemo svi ići zajedno na letovanje. Ja živim za taj dan i vidite, dočekat ćete dan. Dočekat ćete kako. Pa nije, nema šta da oproste. Zele, jednostavno, samo normalno razmišljenje i to je to, zdravi razum. Jer ćeš malo pre ovog leta pustiti da odmoriš, s obzirom to cela sezona. Ej, vidi ovako, Bože zdravlja, od 12. juna do 19. 20. idemo zajedno na more, Lorena, Aleksej, Kaća i ja i idemo. E, pa trebali su, ali ne mogu, zašto Daniel radi, ali to je bio plan, inače. Idemo svi zajedno, ali eto, nismo se dogovorili, nismo uspeli, zbog Danielovih kojih obaveza, tako da sljedećeg godine. Darko, jako je... Ili na zimu. Jako treće dete stiže, da li ipak imaš neku tremu? Da li ti pretpostavljam znaš, na primjer, da menjaš pelene i tako neke stvari? To, mislim... Mene pitaš da li znam menjam pelene, a dva puta otac već. A to sam pretpostavljam da znaš. Znači. Znam da menjam sve što treba se za menjati. Šalim se, ne. Naravno da znam sve i nije mi teško. Jeste li svi izveli ime za dete? E, pa to nismo još, mislim...
imamo ono par imena, razmišljamo o tome, ali pa nećemo sad ono imamo odmah, sad ti mi sad sve odmah ti kažem. Ko će presuditi? Ti, Katarina? Pa Katarina, mislim, nju je prvo dete, zaista je volio da ona to odluči. A prvi put je majke, tako da nije sam prepustio to. Boga mi, Veljko Ražnatović, ti se trkate, ko će više djece imati? Hvala Bogu, još je, sad će podne, nema vrze. Nikad nije, pa još će biti djece, čekaj malo. Neće, naravno, šta, pa tek troje, pa ljudi, pa nemojte, pa što više djece, čovjek je bogatiji. Jeste, to je najlepše blago na svijetu.